želim svima zaista da dalje nastavimo, zato što je zaista neverovatan osjećaj kada imate ovoliko ljudi, ovoliko učesnika, ovoliko autora koji dalje stvaraju i rade u ovom gradu, što je zaista za svako poštovanje. Sama galerija koja prati naš rad, koja evo proslavlja značajne jubileje ove godine, i želela bih zaista samo da istaknem i da poželim svim našim autorima, svim našim kolegama, prijateljima, umetnicima da nastave svoj rad, jer nekako duboko verujem i nadam se i osjećam da samo umetnost može da nekako popravi ovaj svet, da nekako delujemo i dalje u tom prostoru, ovo je nekako naš prostor slobode, gde možemo slobodno da se izrazimo. Ovde su zaista zastupljene sve tehnike, i tradicionalne i savremene tehnike, savremena umetnost je ovde zastupljena, zastupljena fotografija, imamo dela primenjene umetnosti, zaista neverovatno stvaralaštvo, zaista neverovatan i bogat rad cele godine, i nadam se da ćemo se i naredne godine sretati, narednih godina i naredne godine, naravno, što većem broju. Hvala svima i otvorom izložbu. I vama čestitam zaista na strpljenju svima je bogatom radu, bogatom stvaralaštvu, opet kažem sa iskrenim željama da tako nastavim i u budućem. Hvala.